Vuki, malo pre kad smo se videli, ja ste rekao si na proputovanju kroz Pirot, na proputovanju kroz domaću kuhinju, bio si u Trbovlju prošlog vikenda, od sutra si u Sofiji, stalno si negde, imali snage za sve? Pa dobro, nađe se. Radim ono što volim, tako da nije to teško. Kad si stigao? Pa stigao sam ono, u sredu, tu sam par dana, pa idem sad dalje i tako. Nisi pauzirao, ali tako? Pa, smanjio sam malo treningi, ali i ono, trenirao sam. Dobro, kakva je trotestacija Trbovlje? Pa dobro je Trbovlje prošlo, okej. Okay. Malo sam tu pao fizički, ali to će sada se sredi, ja mislim, za balkansko. Sad je ovo balkansko prvenstvo. Gde je ono tebi u svom nekom penjanju ka nečemu što je tvoj cilj? Pa, mislim, bilo bi mi baš drago da budem prvak Balkana, ali iskreno to mi je neka stepenica do evropskog prvenstva, tako da se ne opterećujem tim. Ali naravno dajem sve od sebe, mislim. Upravo to tako doživljavam, tebi je balkansko prvenstvo na putu ka evropskom prvenstvu. Da. U tom smislu, pretpostavljam da ćeš ipak malo dozirati, eventualno ili ćeš ići baš. Pa ne, pa dajem sve od sebe, mislim. Ali što se tiče treninga i same pripreme pred ovo, nije špic sezone, mislim. Da. Bilo bi glupo da jeste. Vi se dobro znate ko je tu još, s kim bi mogao se sretneš da ti napravi problem eventualno? Najveći problem sam sam ja, ali naravno Turci su tu kao najveći problem, ali mislim da to da je sve rešilo. Ako je suditi po onome što znam o tebi, mislim da će taj problem rešiti sa obzirom da ti je glava jaka i da umeš da uspostaviš sam sa sobom dobru vezu, tako kažem. Evropsko prvenstvo će uskoro, hoće li biti nekog posebnog programa? Pa to je ono što prepuštam trenerima i ono, bitno je da ja njima verujem, a sad ono što je da mene ja ću i dodradim. Kad je Evropsko prvenstvo? Početku februara, prva nedelja februara. Pa dobro, to su zgusnuti termini. Jeste, nema šta. E sad, ja te doživljavam, s obzirom da te znam veoma dobro, doživljavam te na različite načine. I kao dobrog momka, i kao dobrog sina, i kao dobrog studenta, i hvala, kao dobrog sportistu. Pa kako sad sve to uklopiti? Pa ne znam. Ovo, sin i momak, to rešavaš. Kako ide fakultet? Pa dobro, trudim se na periode. Nekad kad dam prednost karatu, to mi je prioritet, pa posle spustim to, pa gazim školu i tako. Kako ide? U pauzi treninga učim ili u pauzi učenja trenera? Kako kad? Nekad je prva varijanta, nekad druga. Život je satkan od svih tih nekih varijanti koje su nedokučive. Dobro, postoji, pretpostavljam, i treća varijanta. A to je, hoću malo da živim. Pa, ima i to je, ali malo. Ali malo. A? Da, baš malo. A kad dođeš ovde, jesi na svome ili tu razmišljaš o ovim varijantama? Ne, tu sam varijantom. Na svome, tu je dobro. Tu su mamine punjene paprike i dobra atmosfera. Da. Dobro, to nedostaje ponekada? Pa naravno, mislim. Ali ono, 20 godina, tako da, uvijek kad da se borim s tim bez problema. Uvek kad gledam one šeme, one žrebove, pa onda vidim slike, pa te vidim na YouTube-u i tako dalje, uvek pokušavam da vežem to za neku tvoju intimu, za neki tvoj svet. Kako uspevaš da to tamo negde prevaziješ i budeš samo svoj i dovoljno jak? Jer tamo je potrebno to što si rekao, da napraviš samo vezu sa sobom. A iskustvom, ono, stiče se to iskustvom i ono, kroz sport najviše. Ja stičem utisak da si prerano počeo, ne da budeš ozbiljan i star, već zreo. Ja te znam od malena, počeo si brzo da zriš, kao dobra jabuka. Sad, da li je to dobro i osobina ili loša, ne znam, to će vreme da pokaže, ali meni je u mojoj koži sasvim dobro, tako da je to, mislim, kažem, vreme će da pokaže. I još jedna stvar, ja hoću da uđem u ono tvoje, a to je da ništa nije slučajno.
ja kad pomenem Novaka Đokovića ti se nasmeješ, ali samo ljudi jake psihe, ljudi koji znaju šta hoće sa sobom, mogu da naprave rezultat i da razdvoje, sad ću ovo, ne ovo neću, nego ovo hoću. Pa, si u tim dilemama često i kako ih rešavaš? Pa jesam, odlukom, jednostavno donese se odluka i to je to. Ako je suditi po onome do sada, sve su ti bile dobre? Pa, nikad i nisu, ali se trudim da uvijek budu dobre. Dobro, sport je veliki izazov, život još veći, fakultet sad si na... Drugi godin. Tu se ne pitaju mnogo studenti, ali trčiš trku i tu? Pa trči, trči. Trenutno sam malo usporio tempo, ali planiram da ga pojačam. Koje mjesec se planiraš za to? Pa... Posle evropskog? Posle evropskog, da. Dobro. Kad ideš iz svog grada? Pa posle. Kad putujete? Sutra, preksne? Sutra, ujutru i vraćam se ono, idem s njima do Beograda.